Dobrodošli nazad u Belami popodne. Naredne minute posvećujemo jednoj oblasti za koju kažu da je budućnost Srbije i to nisu rekli skoro, tu priču slušamo već godinama unazad, u smislu da bi trebalo da se okrenemo turizmu i da bi trebalo sve te naše prirodne potencijale, kulturno-istorijske i sve ostale da stavimo u funkciju razvoja turizma, jer Srbija, pored banja, recimo, ima planine, ima onoliko destinacija koje jesu tražene, koje stranci vole i pokazalo se da podjednako su tražene i zbog svojih prirodnih odlika, ali i zbog onoga što može da se pogleda u onom kulturno-istorijskom smislu. Međutim, svi oni koji dođu bilo gde, pa i mi kad odemo negde u neke turističke pohode, prvo što nam padne na pamet je imali neka kafanica ili neki kafić da sednemo, barem vodu da se napijemo, ili kafe, ili ne znam čega već. U svakom slučaju, ugostiteljstvo je na broju 1, ako ćemo pošteno, kada govorimo o turizmu, i o njemu ćemo sada, u narednim minutima. U Nišu postoji jedno udruženje koje već 13 godina intenzivno radi i na edukaciji ugostiteljsko-turističkog kadra i na njihovoj afirmaciji, promociji, ali i samim tim i promociji našeg grada, a s obzirom na to da su se pročuli i van okvira grada Niša, možemo da kažemo da su najbolji promoteri jugoistočne Srbije u Srbiji i van nje. Zoran Mirašević, predsjednik Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša, je gost u Belami popodneva. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Da li je februar mesec vreme kada treba zaista ozbiljno da počnemo da razmišljamo i da radimo na tome da nam turistička ponuda u ovoj predstojećoj turističkoj sezoni krene kako treba? Pa, šta da kažem, ajde da se ne persiramo, pošto se mi dugo znamo i zajedno radimo na afirmaciji ugostiteljstva i turizma. Baš lepo si rekla u najavi da je turizam eto počela da se, šta da kažem, ajde, da se dosta afirmiše i da bude jedna od glavnih privrednih grana u Srbiji. Ja sam pre, ne znam, mislim, 10 dana gledao jednu reportažu na, ne znam, RTS-u ili Pinku, ne znam gde je bila, izvinite, bila iz Vrnjačke banje. I mi znamo da je Vrnjačka banja, kako kažu oni, kraljica svih banja u Srbiji. Ne samo u Srbiji, nego ja mislim i šire. I da ako pričamo o turizmu i o banjama, treba da počnemo od Vrnjačke banje. Meni je žao što ne počinjemo od Niške banje, ali tu je negde, ja moram da dodam, i Soko banja, koja je sve tražanija. Da, i Soko banja, ali ne bih volao da, pošto se dosta gleda televizija Belami u Soko banji, da neko shvati da ja forsiram tu Vrnjačku banju u odnosu na Soko banju. Mi u Nišu svi najviše volimo Nišku banju. A Vrnjačka banja ima, ajde, slobodno mogu da kažem, ime i prezime u Evropi. I, kažem, gledao sam tu reportažu i unazad jedno 2-3 godine, pored toga što se tamo dosta daje i na tom programu, znači na tom sadržaju, ajde kažemo što se dešava van pansiona, van banje, van lečenja. Mnogo je hotela unazad 2-3 godine sagrađeno u Vrnjačkoj banji, odnosno adaptirani su i oni postojići hoteli tamo, posebno Zvezda, Hotel Fontana, koliko ja znam, ne znam, Partizan, pa su dograđeni još novi hoteli. I kažem, teo sam ovo da kažem, čuo sam podatak da oni sada u ovom trenutku imaju potrebe za jedno 150 do 200 ugostiteljskih radnika.
što kuvara, konobara, ne znam, barmena. Različitih profila. Da, različitog profila, sobarica, radnika na recepciji i tako. I ne mogu da nađu, iako, pazite... Nema ih na evidenciji. Da, iako u Vrnjačka Banja ima školu sa tradicijom, ja ne znam, da ne bih sada rekao nešto što nije tačno, ali mislim da je nešto starija od Niške. Niška je 60 godina kako postoji. Mislim da Vrnjačka Banja 70 godina, ali kažem me to, nisam siguran, ali siguran sam da dugo postoji i da izuzetno dobar kadar je i Vrnjačka Banja za Nišku, da ne pričam. Ali i pored toga u Vrnjačkoj Banji ne mogu da nađu kadar. Ali pazite, znači, to je podatak sada u ovom trenutku, a novinar kaže da se očekuje još jedno 4 hotela da se otvore nova. Znači, to je potreba još dodatno. Još koliko je potrebno samo za Vrnjačku Banju. Ostavimo Vrnjačku Banju, evo Niš. Ja svaki dan od mojih kolega imam po neki poziv, ako se mi to kao udruženje uopšte ne bavimo, da me pita ima li neko od kuvara koja je slobodan da radi, ima li neko od konobara koja je slobodan. Meni stvarno nije jasno, imamo ugostiteljsku školu u Nišu i svake godine, ja ne baratam tim podacima, ali pretpostavljam da 50-100 ugostiteljskih radnika izađe iz ugostiteljsko-turističke škole. Ajde kažemo da jedan broj ide na fakultete pa se usavršava. Ali dobro, iako ide na fakultet, zašto ne bi radio? Jer najbolja edukacija po meni je uz rad, kroz praksu. Ali evo ni u Nišu nema. Znači, mi imamo jedan veliki problem kad je u pitanju radnika u ugostiteljstvu i turizmu. Ranije smo pričali male plate. Sada više nisu male plate. Ja slobodno mogu da kažem, ja znam moji prijatelji, kolege, koliko plaćaju. Ali mi pričamo sad o dobrom kuvaru. Znači, ne o nekom ko je završio pa je došao na posao samo da ubije... Pa ne, da ubije radno vreme, nego normalno da radi i da zaradi. I da voli taj posao. Znači, dobar kuvar može izuzetno dobro da zaradi. Znači, i u Nišu. Jeste da, ajde po meni, Niš ima veliki broj restorana. Ja sam to više puta pričao i ajde da se neko ne naljuti da toliko nije potrebno u Nišu. Ima veliki broj sada i hotela posle Srbije, turista, kad je bio jedan vakum od imali smo jedan period kad nismo imali veliki hotel da kad on nije radio, pa onda nije imalo ležaje u Nišu i onda su pojedini osetili da je tu profit, pa su krenuli sa izgradnjom hotela. Pa da, to je mala digresija, odnosno ne digresija, nego dopuna ovoga što ste rekli, da ja mislim da ne postoji ulica u gradu gde smo imali negde neke kuće porodične koje su srušene, sad se zidaju neke dvospratnice, trospratnice i kažu to će biti hotel, ovde će biti hotel. Da li je hotelijerstvo u stvari posao budućnosti? Pazite, da bi bio hotel, ja pričam samo za Niš. U Beogradu je sasvim druga priča. Beograd ima preko 100 ambasada, preko ne znam koliko tih stranih firmi. Ima dosta tog programa. Beograd je Beograd. Šta da kažem, tamo sve možeš da prodaš. I potrebe su veće i tržište je veće i to stoji. Međutim, Niš, ovaj broj smeštenih jedinica, mislim da je bio veliki i za ono vreme kad je radila elektronska industrija, kad je bilo, ne znam, 23.000 upošljenih, kad je radila Mašinska, kad je radio Nitex. Znači, po meni i tada je bio veliki broj smeštenih jedinica. A kamoli sada, mora da ima neki sadržaj. Mi merimo po tome, pa kažemo nama su puni hoteli i restorani, ajde, kad je Nova godina, kad dođu Bugari, pa ne možda nađemo krevet. Ali nije svaki dan Nova godina. Sada kad je kup bio Radivoja Koraća, pa ne možemo opet da nađemo krevet. Znači, Niš prvo mora da ima sadržaje, znači mora da ima, ne znam, neki vid
da li to zdravstveni turizam, da li je to sajamski turizam, da li je, ne znam, ajde, rekreativni, pa ajde i to da kažemo. Pa dobro, Niš ima te uslove. Ima uslova, ne znam, eto, Kamenički vis, šta još tu ima u okruženju, neka mesta koja mogu da daju taj vid turizma i da kažemo da možemo da imamo jedan broj turista. Ali to je 365 dana. Godina je velika. Mi možemo da kažemo da mesec dana može to da se popuni. Ali ovo ostalo mora da ima neki sadržaj. Ja ne vidim da ima... Dobro, ugostiteljsko-turističko udruženje radi upravo onoliko koliko su njegove mogućnosti i kapaciteti. Malte ne svaki drugi mesec radite neku manifestaciju koja ima opet svoju posvećenost. Moram da kažem ovo što pričamo o hotelima, da ako hotel nije popunjen 60%, on se ne isplati. Znači, čim stavite ključ u bravu, vi imate troškove. A posebno zima, treba da se greje ceo hotel, to košta. Znači, moraš da imaš popunjenosti u hotelu da bi moglo da to bude rentabilno i da bi moglo da se isplati. A pored toga što taj sistem traži jedan broj upošljenih radnika, znači 24 sata da bude pokriveno. I to praktično sve ovo što ste sada rekli znači da ne zavisi sve od ljudi koji su direktno vezani i rade u turizmu i u ugostiteljstvu. Dakle, trebalo bi uvezati i poslenike kulture i privrednike i zdravstvo i sve ostalo. Posebno da uvežemo naše fakultete. Ja sam više puta pričao, mi imamo, ja ne znam koliko sad imali, 12, 14 fakulteta, ima 14 u Nišu. Svaki fakultet može neki simpozijum da napravi. Svaki taj simpozijum daje novog gosta u Nišu. Znači, ne znam, medicina, svoj simpozijum, ali imamo pa jedan drugi problem, koliko ga ja vidim. Znači, mi nemamo te kongresne sale. Mi nemamo te uslove da bi taj vid turizma zaživao. Ako zaživi taj vid turizma, onda i ugostiteljski radnici su više potrebni i veće plate će biti. Sasvim je normalno da neće samo da ruča, neće samo da spava. On kad je tu 3 dana, on mora 3 obroka dnevno da ima. Kupit će on i neki poklon da odnese kući, ne znam, u nekoj prodavnici, možda neku garderobu ili tako. To je sve vezano. Znači, sve je vezano jedno za drugo. Znači, mi prvenstveno moramo u ovom gradu da razmišljamo da napravimo jednu salu koja, ajde, bi služila ne samo za sajmove i za neke druge vidove. Evo, mi imamo sada jedno 3-4 naše manifestacije koje organizuju udruženje ugostiteljsko-turističkih poslenika. Mi stvarno ne znamo gde da ih održimo. Stvarno ne znamo gde. U sportskoj hali ne možeš, jer sportska hala je skupa za nas. Da, vi ste neprofitno udruženje. Siguran sam da je preko 200.000 dinara dnevno korišćenje te sportske hale. Mi nemamo taj novac. Organizatorima sajmova se isplati, ali to je već nešto... Pa i organizatori sajmu i njima se ne isplati. I njima se ne isplati. Svako ko dođe, on gleda da što manji trošak ima. Jer pazite, tu napraviti jedan sajam, to mnogo košta. Mnogo košta. Nije to samo ajde da uzmemo halu. Ne znam, od pravljenja boksova, pa oni koji, da ne pričam sad šta treba. Ali, kažem, mi nemamo uslova. Drugo, Niš treba da ima i jednu kongresnu salu gde bi mogli da se održavaju. Pa dobro, mi očekujemo na bulevaru Nemanjića su rekli da će napraviti jednu multifunkcionalnu... Da, ja sam čuo i mislim da to... Multifunkcionalni objekat kulture. Da to mnogo bi vredalo i ja sam siguran da bi razvoj turizma i ugostiteljstva mnogo se poboljšalo. Kažem, svaki fakultet može da organizuje u svom domenu jednu manifestaciju. Da, i to samo fakulteti, a koliko još organizacija i institucija postoji. To je već 2 meseca da se popuni. I 2 meseca ti ćeš imati u Nišu, ne znam, po 2-3 hiljade ljudi. Da. Ono što jeste činjenica, ono što ste rekli, da nekoliko manifestacija koje se u našem gradu održavaju tokom godine
gastroturističkih naravno, imaju svoju tradiciju i što se tiče sadržaja same manifestacije, i što se tiče posećenosti, i što se tiče učesnika i same organizacije, ali ono što je još tradicionalno jeste da je tradicionalni problem nedostatka prostora da se tako šta održi. Pre 7 godina vi ste došli na ideju da napravite jedan gastroturistički festival po ugledu na svetske festivale na kojima naravno učestvujete svake godine i videli ste kako to u svetu funkcioniše. Ono što jeste činjenica da stranci vrlo rado dolaze u naš grad juna meseca kad se održava gastroturistički festival. Ima ih onoliko, ima i stalnih, ima i novih i ja ne znam odakle sve dolaze. I znam da je negde početkom ove godine na vašu adresu stigao ne znam koliko poziva sa pitanjem, odnosno mailova i tih nekih pitanja da li će ove godine biti gastroturističkog festivala i ima li mesta za te ljude koji su vam se obratili. Vi sve to rešavate tako što manifestaciju napravite na otvorenom. To bude neka atrakcija, da kažemo, i za građane, pa i za same učesnike. Ali koliko je to sve, hajde da kažemo, ispravno u smislu da odgovori, da bude pandan onome što vi viđate negde u inostranstvu? Ma, kažem, vi ste lepo to rekli, to nema šanse da bude pandan onome što rade moje kolege. Ne znam, ajde da kažem, evo zadnje je bilo u Turskoj gde smo išli. To ne može ni da priđe onome što oni organizuju. Oni prvo imaju uslove. Drugo, oni su finansijski izuzetno jaki. Ja kažem, prvo počev od samog smeštaja nas koji dolazimo kod njih je velika razlika. I kad smo počeli s organizacijom ovog našeg festivala, jeste da smo mi došli na ideju da idemo da bude to na otvoreno, baš iz razloga što mi hoćemo da budemo bliži našim sugrađanima. I mi hoćemo da to što se pripremi, da neko konzumira, da proba, da vidi. Mi prvo to radimo profesionalno, radimo sa, kako se to kaže, sa deklaracijama te namirnice koje upotrebljavamo u spremanju jela. Nisu bilo gde nabavljene, već moraju da prođu izvesne kontrole. I ljudi koji rade to su vrhunski profesionalci i oni u startu i kad takmičar dođe da se takmiči, prvo je da se pregledaju namirnice i da se vide šta je taj takmičar doneo i posle toga on može da priprema i kažem, znači, kad prođe tu kontrolu tih svetskih sudija, a oni su obično po 5, sigurno ja sam spreman da dam ne odraslom da jede, nego i detetu. Inače, mi imamo jedno takmičenje u spremanju torti i kolača. Ja kažem, to je za profesionalci i amatere. I uvek je pisalo da su to eksponati i nismo dozvoljavali da se konzumira. Baš iz razloga, ajde to, mnogi su me kritikovali, iz razloga što... Baš najljepši proizvod. Da, kao, pa šta, evo, to može da se pojede. Jeste, ali nama su kolege bili iz Turske, oni su iz Turske donali tu tortu. Šta ja znam? Prvo znam da ona torta mora da bude 5-6 dana najstarija, ako ne i više. Drugo, ja ne znam šta su oni stavljali u tu tortu. Znači, ja ne znam gde je vožena ta torta. A neću da pričam za naše ovde. Zna se i sanitarna inspekcija i po restoranima, sada i kada su svadbena veselja i ne znam, neke proslave, kad se donese torta ili kolači sa strane, da mora da imaju deklaraciju, znači ne dozvoljavaju i vlasnici restorana ne dozvoljavaju, baš iz tog razloga, iz zdravstvenog razloga, jer, pazite, to u 90% torta se sprema, ne znam, tu je puter, tu je... Da, sve su to kvarljive namirnice. To je sve osetljivo, 10 čas dođe
do trovanja. I onda meni kažu, pa kako to ne podelite tamo deci u obdanište? Ajde iskoristim Naročito taj ne izraz. njima, da. Ni u ludilu ne bi to uradio. Ja im lepo kažem, žiri oceni, proceni, dobijete šta ste dobili, vi sa vašom tortom radite šta hoćete. Udruženje ne stoji iza toga. Ali ovaj gastrofestival mi baš se trudimo da naši sugrađani, evo prošle godine, ja moram da kažem, 28 zemalja smo imali, svi su spremali i sve to što su spremili, to je moglo da se konzumira. Naprimer, mi pored toga smo imali naše kolege iz Leskovca koji su tu sa nama kad je taj gastrofestival i oni promovišu njihov veliki festival Roštiljijadu u Leskovcu, pa već drugu godinu spremaju onu veliku pljeskavicu. Za Ginisak, takozvanu za Ginisak. Za Ginisak, za naše sugrađane i naši sugrađani su i prošle i preprošle godine konzumirali tu pljeskavicu. Izvinite, ali mi smo ispremali i mučkalicu. Naprimjer, prošle godine smo spremali 3000 porcija. Spremali smo picu, bilo je takmičenje u pici. To smo podelili svim onima koji su bili prisutni u parku Sveti Sava. Hoće li i ove godine biti? Da, isto, sve je to kao prošle godine. Biće takmičenje u spremanju jela moderne kuhinje, u spremanju jela nacionalne kuhinje, u spremanju jela sa roštilja, u spremanju riblje čorbe, riblje paprikaša, u spremanju pice, ne znam da li sam rekao, i torti i kolači. Znači, kažem, sve ovo što budemo, ja sam evo spremio dopis koji ću sutra da uputim gradskoj opštini Medijana, da li će da nam da saglasnost. Da li će vam dozvoliti park? Da, i ove godine da to radimo u parku Sveti Sava. Ja se nadam da je tu zajednički interes. Prvo, što mi to što radimo ništa ne naplaćujemo. Znači, da, posetioci sve to mogu besplatno. Mi se trudimo da dođu tu malo i ti naši sponzori i ovo, ne znam, da ne pričam sada, da ne ispadne to reklama, pojedina firma dobro, ali vas u stopu prati Lovopromet koji je od početka sa vama. Lovopromet je uvek tu sa nama kao generalni pokrovitelj i on i prošle godine imao štand svoj gde je pripremao sve. Kažem da je to bilo besplatno. Ne znam, spremali su pomfrit, spremali su ribu, giricu i delili sugrađanima. I, kažem, bili su tu i 2-3 proizvođača za sokove, za sladolede. Gledat ćemo sad malo da to proširimo, da bude kako... I, kažem, evo, mi imamo izuzetno veliko interesovanje. Ja sam razgovarao pre neki dan sa gradonačelnikom našim. On je rekao da koliko bude mogao, da će i on pomoći organizaciju. Bilo je reči da, ja čak mislim da je došlo, pa neću reći obećanje, ali možda obećanje više želja i namera da se jednoga dana gastroturistički festival nađe na listi manifestacija, javnih gradskih manifestacija. Da li smatrate da bi trebalo da se nađete tu? Jer meni se čini da je vaša uloga u promociji. Kad bi se našli sa nekim sredstvima koja nam garantuju i nama ne treba mnogo para, mi sa malo para možemo mnogo da uradimo, mi bi to sasvim drugačije uradili. Ja, na primjer, evo, taj festival se radi po godinu dana. Ja, evo, sad je kraj februara, ja ni dinar ne mislim, a hoću nešto da radim. A moram da vam kažem, evo, da, ali kada dođe juni mesec i kada otvorite festival, to se ne primeti. Da, evo, svaki dan ja već sami se zovu. Znači, sami se zovu. Evo, gledam na Facebooku, Turska je već objavila poster da dolazi u Niš, njegove takmičare, Rumunija, Italija. Oni već samo šalju mi neke poruke, pošaljite mi pozivno pismo, jer njima to treba da bi oni rešili, oni plaćaju prevoz, plaćaju sve. Znači da bi rešili avionski prevoz, jer što se karta ranije kupi, jeftinija. I njima je sad to bitno. A ja ne znam ni da ih zovem. Jer prvo, evo šta sam malo pre sam rekao, još ne znam gde će to biti. Jer gradska opština Medijana jednostavno naplaćuje taj prostor po kvadratnom metru. Oni mogu da kažu nećemo vam dati to. Ali dobro, nije meni to problem. Ja
imamo mi te gde da radimo. Znači, i kažem, mi imamo dobru saradnju sa gradskom opštinom Medijana i siguran sam da neće biti nikakvog problema. Imamo podršku i grada, ali kažem da kad bi to bilo malo ozbiljnije, mi bi mogli i da uzmemo i veći prostor i da napravimo to mnogo ozbiljnije, sa mnogo više kuhinja. Mi tad montiramo jedno 5 kuhinja na otvorenom gde će se spremati razna jela. Spremaju ta razna jela. Kažem da bi to sasvim drugačije bilo, ali šta da kažem, mislim... Ne zavisi ni sve od vas. Ne zavisi sve od mene. Ja se nadam da će i turistička organizacija malo nešto pomoći. Ja sam već razgovarao sa pojedinim sponzorima i već jedan broj sponzora izrazio želju da će nam pomoći. Pazite, nije ovo Beograd, Niš je Niš. Ja gledam, evo, mi smo trebali da idemo na svetsko prvenstvo sada u Nemačkoj. Mi ne možemo da odemo ni do Leskovca. Ovi moji me pitaju, predsjedniče, ćemo da idemo. Rekao, hoćemo obavezno. A gledam, evo, Beograđani su otišli njih 20. Dobro i čitam, ne želim da ih kritikujem, ali čitam na tim društvenim mrežama. Kažu, veliki uspeh, 2 bronzane medalje. Njih 20, koji su to troškovi? Znači, njima neko pokrije te troškove. Mi ne možemo. Ja i pišem i svake godine Ministarstvu za turizam. Ali dolazi podrška uopšte? Pa dobijemo nešto, ajde da ne kažem šta dobijemo. To koliko, ajde, da kad moj kolega ima manifestaciju koja je 10 puta lošija od naše i ovo, on dobije 10 puta veće sredstva. Šta da kažem? Ali ajde, ne želim nikog da kritikujem. Ali dobro, ja mislim da ćemo mi izgurati to. Mi pored toga imamo dosta poziva. Evo sad u aprilu imamo poziv za Tursku na svetsko takmičenje, pa imamo poziv u Sloveniju na Kranjsku Goru, pa imamo poziv, imaju Pakistan da idemo, pa da ne pričam. Što bi bilo dobro. Da, da ne pričam. Dobro, ali u svakom slučaju u Brašovu, u Rumuniji, krajem juna. Jeste. I tu bi trebalo da se ode i oktobra, Makedonija, decembra ili novembra, kad veše ponovo. Ja moram da kažem, nama, opet kažem, ne treba mnogo para, nama treba pare za prevoz. Zato što te kolege znaju ko smo i šta smo i da vredimo i da imamo dobar tim i da je njima drago da budemo prisutni i oni nama pokriju veći deo troškova. Znači, pokriju nam da li to smeštaj, da li hranu. Tako da, eto, kažem, nama je potreban taj prevoz. A šta je interesantno sad reći, evo, to sam ispustio, a treba sam, ili imamo vremena? Imamo malo vremena, htjela sam o edukaciji. To sam i ja htjela, to smo na početku trebali da kažemo. Mi svake godine, eto, ja malo pre sam rekao da nemamo dovoljno kadra kad je u pitanju ugostiteljstvo i turizam. I svake godine pokušavamo da, eto, napravimo neku edukaciju gde imamo mi, ne mogu da kažem da je to prekvalifikacija. Ne, nije prekvalifikacija, ali je stručna osposobljenost. Otprilike tako, ili možda neko stručno usavršavanje. Stručno usavršavanje. U ugostiteljstvu. Imamo domaćice koje stalno učestvuju na našim ovim takmičenjima i slobodno mogu da kažem da ništa nisu manje stručne od nekih ko ima to zvanje, diplomu. Tim pre što su te domaćice pravi čuvari onih starih receptura. Starih, ali ne samo starih, nego oni već idu i malo napred, prati tu modernu kuhinju. Sad je internet i televizija čudo. I kažem, mi uvek napravimo taj seminar, tu edukaciju i ove godine ćemo isto tako. Znači, edukacija je besplatna. Mi ćemo negde od 30, između 30 i 50 zavisnosti od prostora. A kada biste radili tu edukaciju? Pa mi ćemo to krenuti već od marta meseca. Znači, krenut ćemo sa 15. marta bi trebalo da krenemo, pa oni koji su zainteresovani mogu da se prijave. Prijavljuju se u udruženju. U udruženju, da, 018-428-988 ili, ajde da telefone sada ne... Mnogi znaju... Dobro, ali mnogi znaju i gde mogu da vas nađu. To je u ulici Branka Krsmanovića 3. I kažem, mi ćemo imamo jedan broj predavača koji će biti, to su naši ugledni profesori iz Niša, zamjenik
moj zamjenik Ančica Dimitrijević, koja je nastavnik u školi i profesor fakulteta gastronomije u Leskovcu, Petar Arsenkov, profesor Karanka, ne znam, tu bit će još iz Leskovca, profesor Gruja, profesor Conić. Znači, bit će tu dosta onih koji će držati tu nastavu, ali moram da kažem da mi to tako smo osmislili da i kad dođu ove naše kolege iz, ajde da kažem, belog sveta, znači veliki stručnjaci, prošle godine smo imali gde je Istok Lega držao seminar, pa je držao Steva Karapandža, naš čuveni kulinar, pa da ne kažem još, pa Milijan Stojanić, pa pozdrav kolege iz Turske, iz Izraela, svi su oni držali edukaciju i tako da smo mi to i spojili taj teoretski i praktičan deo i izdajemo sertifikat. Taj sertifikat je, moram da naglasim, nedržavni, znači, ali... To nije diploma, ali je potvrda o stručnoj osposobljenosti da može da nađe možda... Priznaju ga naše članice udruženja. Znači, ugostiteljski objekti gde oni mogu da rade. Mogu da rade i sigurno ima potrebe sad u ovom trenutku. Znači, svih 30 koji budu, ako želeli da se uposle, jer ima posla, oni neće moći da budu glavni kuvari, sasvim normalno. Za glavnog kuvara ipak treba malo više. Da. Ali pazite, ima onih koji, ja sam malo pre rekao, koji nemaju diplomu, a Boga mi dosta... To je ljubav, to se ne uči. Vi ste ugostiteljstvo i uopšte kuvanje i pripremu hrane doveli do jednog nivoa umetnosti, ja bih rekla, jer prema onome što se vidi, prvenstveno, kažem, na tim manifestacijama gde se sve to prikaže, predstavi javnosti i ponudi na degustaciju, tačno vam sve to izgleda kao jedna umetnička slika, kao jedno umetničko delo. Mi smo došli do samo kraja emisije, čak smo preterali malo ovaj termin. Meni je iskreno drago što smo ovako na ovaj način izneli sve te probleme s kojima se vi suočavate, jer nadam se da će i ovaj način doprineti tome da neko sagleda sav taj trud koji vi u udruženju ulažete, da bi se i ugostiteljstvo i turizam i uopšte ponude ovog grada i jugoistoka Srbije podigli na nešto viši nivo. Pa dobro, ja evo samo da kažem da ipak neko vidi šta mi radimo. Evo, skoro smo dobili nagradu Nišavskog okruga. Nišavski okrug vas je nagradio. I dobili smo nagradu, proglašeni smo... Znate šta, tamo gde su žene, uvek znaju da ocene i kažu gde su vrednosti. U Azerbejdžanu kao najbolje strukovno udruženje sveta, što je za mene jedno veliko priznanje, pa smo dobitnici Zlatog turističkog srca jugoistočne Evrope, Oskar u turizmu, znači ipak neko ceni što mi radimo, a imamo veliku podršku i grada, ja ne mogu da kažem. A imate podršku i medija, da vam kažem. Da. Mediji vas posebno vole. Da ne pričamo. Oni su uvijek tu pored nas. Hvala vam najljepše što ste bili gosti Bela mi popodneva. Bio je ovo Zoran Mirašević, predsjednik Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša.